Znači, pesma se zove Mutna slika nečega što nije bilo. Koji ne postojim, moram da kažem, ono što nije bilo. U magli sećanja jedan put sam postojao. Iako sem kamena ničeg ne reše. Nije mnogo ih bilo, kao sada i ovde, s druge strane postojanja, dok jutro dozreva, preno istina ostane, preno sunce, u porođenim mukama, osvetljeni štaro. Ne beše trave, ne beše psa što ujeda, ni iz čega, ka ničemu, samo kamen, kasnije, reči se rodiše, kamen zaljubljen u reči zapeva. Ne beše psa, ni krave, ni slavuje, samo kamen peva. Nerođenom nadom, oslepljen, reše to davno, kamen je postojao, reči se preobratiše, potpuno nerazumljive, postadoše lavež, vazduh je tek trebao da se rodi. Previše kasno da se odreknem, reči se rodiše. Skinuk svoju kožu, rekoh dajem vam. Reči se obradoše toj bezumnosti. Previše kasno da se okrene, odreknem, rodiše se čuda. Dajem vam svoju kamenu kožu, izbledelo sunca, koje se rodilo dok sam disao. Daj vam da se ogrnete pred kišom koja se izmišljala, iako se ne rađa zauvek i potpuno kao bol, jer odmah po rođenju umire. Ako nekad postojiš, ne budi kane. Izmislit će lažljivo vreme, izmislit će vazduh, izmislit će psa i lažiš psa. Onda naučiš da dišeš, onda jao postojano. Ako baš rešiš da budeš kamen, neka se desi i nikom ništa. Kamen reče, ruko rodi se i piš, u samoći se izmisle sve one nepotrebne stvari, kao ljubav što je, nikad dostižna, kao i same reči daleke, rekog dajem vam, ubijate me, dajem vam, sva moja lica kamena, lice psa, lice samoće, troglave samoće i ničeg više. Ruko kamena piši o kamenu, zarobljenom nepotrebnošću. Predaj se rečima, daj, ruko kamena, daj im srce kameno, slavuja i psa, i psa. Ušima reče, rodite se da čujete slavuja, travu, naravno i psa. Očima reče, rodite se da bi svet postojao, da bi se zaljubio u sebe, da bi ozelenio, da bi se vinuo, da bi se stopio sa tvorcem, sa sobom, van sebe. Rodite se da se nebo ogleda u jezgru praznine. Oči se usprotiviše, nećemo se roditi, ostaćemo sklopljene, želimo da sanjamo, nećemo se roditi, dok se plač i suze ne dođe.